evo, dakle, pokraj bunara, u stvari i same crkve iz nekada groba Svetog Simeona, iznikla je loza. Sveti Simeon se javio u snu kada je Sveti Sava nosio mošti odavde, odneo u Srbiju, gde se i danas nalaze u Studenici, odneo da izmiri braću Stefana i Vukana. Posle toga, poznato je po predanju da su Hilandarci bili veoma tužni i kao uteha iznikla je iz groba Svetog Simeona Mirotočivog ova loza i ona bez posebne nege rađa do današnjeg dana i isceljuje bezdetne parove. Iz celog sveta svakog dana stižu pisma, šalje se grožđe, ono se obere na Krstovdan, osuši se odmah u sušilici i po tri zrna i komadić loze idu parovima i u najvećem broju slučajeva, pošto uputstvo i uz molitvu Svetom Simeonu i Presvetoj Bogorodici, ljudi postaju roditelji i mnogi među njima koje je medicina odavno otpisala kao roditelj. Kako beše? Dva zrna idu? Dva zrna žena. I jedno zrno ide muškarac. Znači, trebalo bi da budu venčani u crkvi. Stoje ti svi detalji. To je štampano na više jezika i šalje se dosta u ceo svet. Gorane, ako mi dozvoliš, ide priča o paši Solunskom, koju davna vremena nije mogao da ima dece, čuo je za Simeonovu lozu i posavetovao se sa monasima manastira Hilandar u nadi da će dobiti naslednika i obećao je, ukoliko dobije naslednika, da će ga zamonašiti u manastiru Hilandar. Dobio je grožđe, dobio je sina, ali monasi nisu želeli da on prinese takvu žrtvu i on im je za uzvrat dodelio jedan fenomenalan raj na zemlji koji ćemo mi po povratku ići da snimimo i da prikažemo da se vidi gde je to. Meto Kakova. Da. A pašin sin se zvao Mihajlo. Mene uvek fascinira što ovaj oltar upija liturgije već praktično koliko vekova od vremena, znači, kralja Milutina prelazi se 13. u 14. vek. Znači, toliko je ovde svaki kamen natopljen molitvom i svaki kamen svetinje. Požar je išao, stao je ovde kod Pirga, i u stvari išao je, znači, sve do same trpezarije. I tu je zaustavljen. Postoje strah kod monaha koji su izneli i trojeručicu i preneli u kuću pčelarsku, jer su se bojali da može doći i do stradanja crkve. Ovde je naravno biblioteka, viznica, to je ostalo, slava Bogu, netaknuto, ali su otišla četiri paraklisa i kompletan ovaj gostinski konak i konak iz 1814. U porti manastira srećemo oca Simeona. Vanja se sa njim upoznao tokom svog prvog kratkog boravka u Hilandaru. Život u manastiru mora da bude na nekim osnovama, a te osnove su, znači, smirenje, najznačajnije osnove su smirenje i poslušanje. Pa tako, eto, znači, razmišljajući o tom životu ljudi u svetu, a pošto, eto, Vanja je iz sporta, da kažemo da javi se veza manastirskog života sa ljudima koji žive u svetu. Da vrhunski sportista isto, ako već pričamo o sportistima, da mora da ispuni te uslove. Prvi je, znači, da bude smiren, a drugi je da bude poslušan. Ima tu još dosta toga, znači mora da ima koncentraciju, da ima disciplinu, ali sve to, čini mi se, proističe iz ove dve osnove. Otac Simeon odvodi nas u riznicu, u stvari izložbeni prostor u kojem je oku dostupan samo delić hilandarskog svekolikog blaga. Sve ovo što vidimo ovde da je jedno sećanje srpskog naroda. Ako znamo tu istorijsku činjenicu da je u Srbiji Narodna biblioteka bombardovana za vreme Drugog svetskog rata i da je potpuno uništeno svo blago koje je tamo čuvano, a evo ja ni sam nisam znao, pa kad sam došao ovde u manastir iz ovog iskustva manastirskog, saznao sam, znači, da svi manastiri
to jest većina manastira iz Srbije svoje to blago koje je čuvala dugo godina od ikona i drugih predmeta koji su tokom godine, tokom dugih vekova, to jest čuvani po manastirima, da je to predato Narodnoj biblioteci na čuvanje. Jer se tačno znalo da se rat približava Srbiji i da će da bude velika nevolja po to naše duhovno blago, većina toga je završila u, znači, Narodnoj biblioteci. Narodna biblioteka je kasnije doživjela tu nesreću da je bombardovana i to duhovno blago je tamo propalo. Tako da, evo, možemo slobodno da kažemo da je pamet, sećanje srpskog naroda ovo što ovde imamo. I da to težimo da sačuvamo, da prezentujemo ljudima, da se to vidi, da što više ljudi koji dođu u manastir mogu da vide. To nije lako ponekad, ali eto, mi se trudimo da barem to što možemo uradimo za naš narod. Da bi bolje shvatili ono o čemu otac Simeon govori, ovde dole postoje strele i oklopi iz Kosovske bitke, onda možete da shvatite i da znate šta sve ovde riznica posjeduje, odnosno kojim bogatstvom raspolaže, što duhovnim, što svim mogućim, zaista ovaj manastir ovde. On zaista na pravi način i u pravom smislu jeste ono što je najveće duhovno bogatstvo srpskog naroda. Posle sabornog hrama, trpezarija je najznačajnije hilandarsko zdanje, jer je okupljanje bratstva i poklonika na zajedničkom obedu svojevrsni nastavak bogosluženja. Ovaj sto je deo koji je sačuvan ovde u trpezariji iz vremena kralja Milutina. Znači, posle 1910. je boravio ovde kralj Petar Karađorđević i onda je ta inicijativa njegova, tako da su ovi stolovi stari oko 100 godina, ovi sadašnji, ali ako Bog da, obnovit će se, kažu hilandarci. Vratit će se kameni stolovi kao što su bili. Tako je, ovde se, ovde i guman i najznačajniji gosti tu sede u dane slava i praznika, a inače redovno iguman blagosilja sa one suprotne strane. Tako da praktično, pošto trpeza je deo naravno duhovnog života, čitaju se žitija za vreme ovde obeda, onda je vrlo značajno ona negde asocira na crkvu, ima praktično dva oltara i ovde stoji na počasnom igumanskom mestu, što je troje ručica, hilandarska igumanija. Ajde da vidimo šta se sprema. Ajde da vidimo, nešto su počeli da brčkaju u kuhinji, pa da mi ipak vidimo šta je to što se prema za večerašnji obrok. Šta će biti danas na trpezi? Šta će biti tema, da. Izvoli, idemo u kuhinju. Šta se sprema danas za trpezi? Kuvamo hobotnice, pite sa krompirom, supa od povrća. To je hobotnica. Sveža, ulovljena. Oktopod je prava poslastica u posne dane. I u velikom postu jedina dozvoljena morski plod. Tako je, zato što jedino su dozvoljeni morski plodovi, riba se već tretira samo za izuzetne prilike, znači za blagovesti i cvet. Za cvet. To znači, je to. Za 7 nedelje imamo samo 2 puta ribu u Hilandaru. Ka obali prema Staroj Arsani upućujemo se Savinim putem, pokraj hilandarskog groblja, kao i kamena sa uklesanim likom Svetog Simeona, a sa kojeg je ktitor Hilandara posmatrao zidanje manastira. Prolazimo pored još jednog spomen belega koji čuva sećanje na dolazak čudotvorne ikone Majke Božje Troje Ručice, hilandarske igumanije, ovde pristigle na leđima jednog magarca. Česma kralja Aleksandra sagrađena je u čast dolaska poslednjeg Obrenovića 1896. godine. Tada je tragični kralj otplatio dugove manastira, te zahvaljujući njemu Hilandar nije postao vlasništvo Bugara. Krst cara Dušana uz drevnu maslinu koju je svojom rukom posadio i danas stoji na mestu susreta silnog vladara sa hilandarskim bratstvom.
U blizini obale pokraj Savinih livada uzdiže se Kavalov pirg. Obnovio ga je kralj Milutin i tokom burnih vekova imao je svoju odbrambenu ulogu. Nedaleko od starog niče i novi hilandarski vinograd sa čak 50.000 čokota prvorazrednih sorti. Na obali se nalazi i stari manastir Svetog Vasilija sa pirgom Hrusija. Ovo mesto ima dugu istoriju koja seže u davna vremena. Obnavljali su ga i u njemu boravili glasoviti vladari i crkveni velikodostojnici. Tu već godinama tihuje i revnuje otac Danilo, hilandarski sabrat. I sad ćemo mu pozvoniti, inače prima posete samo tokom prepodneva. Ovde je ikona Svetog Vasilija, a ovaj manastir je obnavljao i mitropolit Solunski Vasilije i naš kralj Milutin, ali preciznije će nam sve reći otac Danilo. Ovde je boravio car Dušan sa Jelenom. Pomaže Bog, mi smo. Blagoslovi. Jel problem, imaš gosta? Pa imam neki momci, neki studenti su tu. I tu i Vanja. Tu i Vanja i Kole. Hvala ti. Već radi, da. Kako ste, oče Danilo? Dobro. Odlazimo do crkve koja je poharana pre nekoliko decenija. Na njenom ikonostasu zablistaće uskoro nove ikone. I sam otac Danilo je ikonopisac. Vremena ima tek za kratak susret i uskoro ćemo ga ostaviti na poslušanju u jednom od najlepših prostora na Atosu. Vode oko Svete Gore bogate su ribom i morskim plodovima. Monasi privrženi moru počesto odlaze u ribolov, dopunjujući tako posnu svetogorsku trpezu. Vidimo bratiju koja peca. To je veliki izazov za vrhunskog ribolovca kakav je Vanja, te odlučujemo da im priđemo. Vanja, tamo je pecaroška ekipa. Koliko ja vidim odavde, otac Petar i otac Milutin. Dakle, ovo je tvoj resor. Obzirom da smo u mom resoru, onda ću ja da preuzmem. Ti ćeš da preuzmeš, samo da se, prvi, da se pozdravimo prvo ajde. Sa ocima. Nadam se da nam neće zameriti ribolovci što ometamo. Pa eto, dobit će pojačanje. Darabati. Pomaže Bog, oci! Pomaže Bog. Petre, blagoslovi. Bog, blagoslovi, da. Oce. Blagoslovi, oci. Bolje te. Dobar. Ovaj, malo ometamo Petra, dojao sam ovaj stručno lice. Dobro, lepe, gdje vas našli? Vanju Grbića, znači ovo je Vanjin resor, ja ću da mu prepustim dijalog, ja ću samo malo da pomažem sa mikrofonom. Ide li to? Ide, evo sad smo došli, sad smo stilice 10 minuta, ali bit će nešto nadamo. Pa je se javlja koja sirena ili? Tek smo stili, Vanja, ne znamo ništa. Ako se složim, možeš da nas te pridružiš. Koliko mi se čini ovde ima malo pokreta, ali dobro. Ima, stari ribolovci će da nešto. Mama ti skoro je bio, nedavno je bio, Vojin Četković pa me rekao za neku tunu, kapitalnu od 100 nešto kilograma, je li to lovačka priča ili je... Pa nije, 150 kila, ali ostalo je ovome što je vozio brod. Mi tako je puštamo, kad uhvatimo. E, to je dobro, to je dobro. I onda nema dokaza. Čini mi se da imate dobru opremu. Pa imamo, hvala Bogu. Donio sam nedavno braće Srbije. Evo vidiš ove brenda, Trijana, ako ti je poznati ta marka. Ručni rad, znam. Ručni rad, italijanski, dobar štap. Srednja klasa možda, ali za naše potrebe je dobar, tako da ne žalimo se. Ribe ima. Ima. Tako da vi u principu možete i da... Ima oktopoda, ima... I tako. Njih ovim obično ujutru ili popodne, kad imamo vremena, naravno, zbog drugih obaveza, dakle imamo u manastiru, ali nađe se vremena. I koristite sanke ili ribu? Što oni znaju da budu... Sanke koristim uglavnom. Pa ovdje podiđene na svašta, da kažem, na svašta, ali imamo te mamce baš podiđene za to i to je to. A oni inače jedan... Otac Petar inače stručnjak za oktopod,
Čuli smo za jedan gigantski ulov cipola ovde poslednje vreme. Pa dobro, gigantski je od kilogram i po. To je za naše uslove nešto. Boga mi, no. Svaka čast. Tako ja... da ova tvoja tuna i moj cipol, znači sad smo kolege. Pa lakše je uhvatiti tuna 150 kila nego cipola od kilo i po, verujte. Da, da, da. Tako da ništa, ja predlažem da se ja malo priključim. Ništa, evo šta, oprema je tu. Pa da vidimo. Pa ćemo da se odmjerimo. Šta i kako dalje. Tokom ribolova Vanja prima telefonski poziv i sudeći po gestu dobre vesti. Kasnije ćemo, verujem, saznati o čemu se radi. Ribolovačka ekipa je menjala pozicije, tako da sam morao čak da idem ovde na ove stene da ih tražim, ovde nikad nisam bio, ali moram da im priđem i da vidim kakvi su rezultati takmičenja u sportskom ribolovu na Svetoj Gori. Pa nećemo sad u rezultatima, ja sam uhvatio dve, morate pitati oca Milutina. Slučajno je bilo, nije ništa bilo, slučajno. Pa slučajno kaže, naš narod se samo deca prave. A obzirom, i kad smo kod pravljenja deca oca Milutine, meni je moja supruga, dok smo bili tamo na molu, javila, to se verovatno iz moje pesnice videlo, da ću postati otac po treći put. O, pa neka je sa srećom, vrate, dozvoli mi da prvi čestitam. Neka je sa srećom, Vanja. I da pozdravim gospođu Grbić. Ako Bog da da bude sin i da se zove Lazar i da bude naravno bolji od oca. Pozdravljamo gospođa Saru. Kamo bolje, već je 2-0. Već je 2-0, kamo bolje. Ja nisam htio da lovim ništa danas, ja sam samo... Dobro. Nazdravit ćemo za ove lepe vesti, a Vanja, mi krećemo dalje, oče Milutine, praštaj, pa ćemo naići svakako još koji put. Ovaj, prvom prilikom. Vidimo se, srećno još jedan put, srećno. Hvala ti na sve moći. Ajmo mi dalje. Idemo dalje. Još nam je preostao i susret sa igumanom Metodijem, koji je upravo pristigao iz svetogorske prestonice Kareje. Oče igumane, blagoslovite. Mi smo se vidjeli neko vreme, tu je i Vanja. Evo, hvala vam što ste odvojili vreme da se sretete s nama ovde u Maslinjaku. Kako teče obnova Hilandara? Evo, 8. godina je od požara. Prošlo je 8 godina od požara, ali sama obnova je počela nekih 2-2,5 godine posle samog tog datuma kada se požar desio. Mi smo do sada obnovili negde između 40% i 50% izgorelih konaka. Poslednjih 2 godine obnova ne teče onako kako je to bilo zamišljeno u početku i onim, onom brzinom kako je bila prvi godina, a to je posljedica naravno sveopšte ekonomske krize. Za nas je u ovom trenutku najvažnije da se radovi ne prekidaju. Znači, nije toliko bitno u kojoj meri se odvijaju, ali je važno da imamo znači, tu neprekidnost obnove. A to nije lak poduhvat. Da bi to ilustrovao, napomenuo bih da su stručnjaci inženjeri iz Grčkog centra za zaštitu svetogorskog nasleđa, skraćeno KEDAK na grčkom jeziku, posetili naš manastir posle jedne malo duže pauze, jer je ta sveopšta ekonomska kriza uticala i na njihovu ustanovu da ne mogu baš da rade onako što su do sada radili. I prvi njihov komentar je bio da su uopšte začuđeni kako smo mi uspeli da započnemo radove ove godine, znajući da je to veliki problem. Što se rezultata same obnove tiče, mislim da bi o tome mogli nešto više da kažu mnogi naši prijatelji, kao što je recimo brat Goran, koji dolaze godinama u Hilandar, koji su znali kakav je Hilandar bio pre požara, koji su videli Hilandar neposredno posle požara i koji sada imaju priliku da se uvere kako izgledaju naši konaci posle obnove. Mislim da je sveopšti utisak da ti konaci u potpunosti liče na one kakve smo ih mi poznavali pre požara. Moj lični utisak je, na primjer, da mi se, naravno, u nekim delićima sekunde, da kažem nekim trenucima,
dešava da se zaboravim i da kada prolazim kroz hodnik i kada ulazim u prostorije sada već obnovljenih delova izgorelog manastira, zaboravljam da je to nešto novo. Već imam utisak da su to oni prostori u kojima smo živeli pre 2004. godine. Oče igumane, zašto je važno da naš narod pomogne obnovu manastira Hilandar? Da bi odgovorio na ovo pitanje, vratio bi se na sam početak, na činjenicu da je prepodobni Simeon Mirotočivi, bivši veliki župan Stefan Nemanja i naš prvi ktitor zajedno sa svojim sinom Svetim Savom, kada je sa svojim sinom Svetim Savom uspeo da dobije od vizantijskog cara razrušeni manastir Hilandar na trajno vlasništvo srpskom narodu, on se tada obratio svom drugom sinu Stefanu Prvovenčanom, koga je ostavio na prestolu umesto sebe kada se povukao da bi živeo monaškim životom. I tada mu je ostavio amanet da se on i njegova deca brinu o ovom manastiru. I samim tim ostavio amanet svima onima koji osjećaju da su duhovni potomci Svetog Stefana Nemanje i potonjeg monaha Simeona. To su naravno osjećali svi vladari iz njihove loze, to su osjećali i vladari kasnih dinastija Karađorđevića i Obrenovića, ali to su osjećali i svi pripadnici našeg naroda. Kada se desio požar, nama se učinilo da je to neka, ajde da kažem, kazna ili nakazanje Božije i da je to velika šteta za nas. Međutim, sada kako dani odmiču i kako se obnova obavlja, mi vidimo da se to u stvari sve desilo po promislu Božijem. Jer bez promisla Božijeg ništa se ne dešava na ovoj zemlji, a naročito u velikim svetinjama. Mi, sadašnji i monasi, ali i svi pripadnici srpskog naroda, osjećamo se, iako naravno u svojoj skromnosti smatramo da nismo toga dostojni, ali osjećamo se kao da smo dobili to jedno poslušanje od naših svetih ktitora da ovaj poduhvat obavimo. Na kraju bih mogao da kažem u ime celokupnog našeg bratstva da je ovo pokolenje hilandarskih monaha spremno da ovaj zadatak do kraja ispuni. A da li će se taj zadatak okončati za 5, 15 ili 20 godina, to zavisi od pomoći naše države i celog našeg naroda. Evo nas na Kakovu, hilandarskom metohu dobijenim na dar od strane Paše Solunskog. Tako je, i ovde završavamo naše hodočašće. Zaista ti se od sveg srca zahvaljujem što si mi pomogao da približimo gledaocima mnoge svetinje na putu ka Hilandaru i sam Hilandar i svetinje u njemu. I do sledećeg puta. Do sledećeg hodočašća i do nekog sledećeg novog duhovnog otkrovenja kao što je to bilo ovo. Tako je. Zahvalnost tebi i pozdrav gledaocima. Sve najbolje. Sve najbolje.